Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, ja sam na putu do frizerskog salona. Ulazim u salon, sedam na stolicu i frizerka počinje da mi pravi frizuru. Za sutra je organizovano plesno takmičenje, a mi smo se dogovorili da svi imamo iste frizure. Zapravo dve riblje kosti koje će ići do pola glave, a ostali deo pušten. Iskrena da budem, za sada mi se mnogo dopada, vidit ćemo kako će da bude na kraju. Ovo znaju neke devojčice da naprave, međutim ja sam stvarno pokušala više puta, ali nešto mi ne ide. Pišite mi na zajednici obavezno da li znate da napravite riblju kost. Evo, moja frizura je gotova, meni se mnogo dopada i zaista sam uživala, nadam se da se dopada i vama. I evo ljudi, da vam se javim, ja ću sada da se spremam da idem na plesno takmičenje. Inače, ovo je moje prvo takmičenje od kad treniram hip hop. I ja sam napravila još juče frizuru, malo se ovo izvukla, ali dobro, nema veze, nije strašno. Sreća moja da sam juče napravila frizuru, jer zamislite, danas je nestalo struje. A ja ću sada pokušati da se našminkam u ovom mraku. I pre nego što počnem sa šminkanjem, prvo ćemo pokazati šta ćemo mi nositi na takmičenju. Svi ćemo nositi iste stvari. Nosit ćemo ove plave dukseve. Ja sam namjerno uzela malo veći da mi bude onako širok. Nosit ćemo obične sive trenerke. I bele patike. Ja ću nositi ove patike. I sada idemo na šminkanje. I evo ljudi, ja sam šminku postavila ovdje jer kao što znate nestalo je struje i ako se okrenem prema ovom ogledalu onda ću imati problema zato što će biti mračnije, a ovako sam okrenuta prema prozoru, tako da sam ovdje stavila ogledalo i poređala šminku, tako da sada ću da počnem ovdje sa šminkom. I evo, prvo stavljam bebe kremu na lice, a zatim stavljam senku. Danas sam odlučila da stavim belu senku. Sada prelazim na maskaru. I za kraj stavim karmin, stavit ću karmin u nju. Sada možemo da krenemo, javljamo se kasnije. I evo ljudi, da vam se javim kao i uvek iz auta. Krenula sam na takmičenje, tato, hoćeš da se javiš? Ćao. I moram da vam priznam da imam malu tremu pred nastup, verovatno zato što mi ovo prvi put idem na plesno takmičenje, ali imala sam 1000 javnih nastupa, tako da vidjet ćemo kako će sada da bude. Ja sam veoma uzbuđena i javljam vam se. Ovdje se prave neke frizure. Frizerka je? Vanja. Vanja, bravo Vanja. Može li se vidjeti ova frizura? Ovo. Sad je pauza od 10 minuta, posle toga imamo jednu predavirku, četiri numere pa studi, poslačimo za grevanje, čekamo stavno da se počinimo. A dobro je pauza? Dobro pitajte da znam sada. Pauza je u 10 minuta, sad je počelo, znači da se počinimo. Thank you.
spremna, ajmo se. Kako su vaši ljudi, da li ste spremni, da li imate tremu? Ne. Ne, nema mi to tremu. Dobro. Ajde, sad ne plati, sve dobro, ono što smo pričali, informacije, energija, formacije, pratite se međusobno, tamo sve znate. Znači, sve smo prošli tamo. Ako ima pitanja, pitajte me sad. Ja imam pitanje, ko će mjesto osvojiti? Prvo, najbolje. Srećno! Slušaj, Lazare, slušaj, ajmo ponovo. Sada se nalazimo iza scene i čekamo naš red, odnosno da nas najave. Ne. Prva koreografija koju ćemo gledati je broj 2, Victoria. Idemo! Završili smo, izlazimo, završili smo sa nastupom. Jasno vam je da je ono malo prije bio ubrzan snimak, ubrzana muzika, to sam morala da uradim zbog copyrighta. I evo, mi smo završili sa našim nastupom. Mi se sada preslačimo da idemo, a rezultate će nam javiti tokom večeri. Ukoliko vam se video dopao, lajkujte ga, prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!